Moj suprug je ronilac, a moja prijateljica stomatolog. U kakvoj je to vezi? Oboje vide nevidljive svetove. Stajali smo, sećam se, na balkonu. Ja sam videla samo liniju horizonta i more koje se prostire levo do Rosa i desno do Njivica. Napred pučina i poneka jedrilica kojom sam izoštravala vid. On je razgovarao sa prijateljem sa kojim redovno roni. Znaš li, kod onog podvodnog ostrva tamo, pa pokaže put Plavetnila, ima onaj sprud. Pa na kraju tog spruda imaju one potopljene olupine. Prijatelj potvrdno klima glavom. Tamo, kaže, ima brancina. Prijatelj kaže da zna, ali nabroji još nekoliko mesta koja su dobra za ribolov. Pokaže zatim negde gde se uliva izvor u more, pa pokaže ili tamo gde su potopljeni veliki betonski blokovi za koji su leti vezane bove i na njih brodovi. Od tada više nikada nisam mogla da gledam u more kao nekada, da vidim samo liniju horizonta, pučinu i Plavetnilo. Od tada zamišljam morsko dno. Hodam po njemu dok plivam, zavirujem u morske pećine, tražim kernje pod svojim nogama, zamišljam kako gmižu murine, kako se ježevi kite kamenčićima ne bili privukli partnera. Zamišljam kako velike ribe jedu sitne, kako orade krckaju školjke. Mislim ponekad i da ih čujem. Tako je i sa stomatologijom. Čitav život popravljam zube, loša genetika. Ako bih stavila na papir koliko sam novca za života dala za zube, verovatno bi se ispostavilo da za te pare mogu da renoviram kupatilo. Takođe keramika. Kada god sednem kod prijateljice u stolicu, shvatim kako ona zna napamet raspored mojih plombi, karijesa, papila, zubnih džepova, implanata. Ona o meni zna nešto što ja ne znam. Čitav jedan moj unutarnji svet meni nepoznat. Od tada manično, voajerski gledam ljudima u usta. Najčešće u javnom prevozu ili na sastancima na kojima mi je dosadno. Tome me je naučio jedan moj pokojni prijatelj, vajar. Zvali su ga Maršal. Maršal mi je, kao maloj na studijama slikarstva, govorio: ako hoćeš dobro da crtaš, moraš da gledaš u ljude. Stalno gledaju ljude. A ja sam to ozbiljno shvatila. Rekao mi je: sedi za radni sto, uzmi papir i olovku i nacrtaj autoportret. Nemoj da gledaš u ogledalo. Začuđujuće je to da svakodnevno gledamo sebe, hteli to da priznamo ili ne. Ipak, sedela sam pred tim praznim papirom i nisam umela da povučem jednu jedinu liniju. Posle bezbroj pokušaja, ono što bih nacrtala nije bilo ni nalik na mene, dok sam, po sećanju, mogla da nacrtam bilo koga drugog. Tetkina sahrana bila je jednog sasvim običnog utorka. Depresivan dan, glupog imena, najglupljeg mesta u nedelji, ni tamo ni ovamo, jednostavno utorak. Idealan dan za sahrane. Moja porodica nema porodične grobnice. Hodamo po blatu i naše cipele mljackaju. Neke rupe su prazne, a neke zatrpane blatom i cvećem. Uskoro ćemo i mi popuniti jednu. Dok pop nešto govori o večnom životu i ostalim ljudskim načinima za mirenje sa smrtnošću, sanduk polako nestaje u rupi. Oduvek mi je bilo interesantno kako na sahranama oni kojima je najteže ćute, dok dalja rodbina ili čak oni koji nisu krvno srodstvo žele da pokažu koliko im je teško. To je dan kada svako ima publiku za svoju malu predstavu. Statistika govori da muškarci imaju kraći životni vek od žene. U mojoj porodici žene umiru prve u znak požrtvovanja. Dok čekam da se nivo zemlje nad Kovčegov sravni sa okolinom, razmišljam o tetkinim zubima. Koliko je
ona novca za života dala zubarima? Imali sve četvorke? Možda je imala neki akutni karijes ili most? Ne znam. Možda je obrusila neki kutnjak i unapred platila krunicu koju nije sačekala. Šta će biti sa njenom krunicom? Može li i ona da se pretoči kao nesagorele sveće? Huk automobila sa magistrale podsjeća da je vreme da krenemo nazad. Svi drugi ovo mesto na kojem smo mi sada samo privremeno zaobilaze. Tešim se zavideći im. Tetka sada vidi gde se kriju kernje, a ja to samo i dalje slutim. Pitam se koliko ću dugo umeti da iz glave nacrtam njen portret, dok i poslednje crte njenog lica u mojoj glavi sasvim ne izblede. U povratku ka kapeli, a sa groblja se nikada ne vraća istim putem, ne hodam više zemljom. Hodam po površini mora, hodam po vrhu podzemnih svetova i uviđam jednu činjenicu koja me prestravljuje. Zemlja se prostire i na dole.